Dobro, dobro, mislim da sam jači. Mislim, ali on ima bolje šutere možda. Idemo no threes. Haha, ajmo, ajmo, blokada. Bravo. Kako lep teren. Nisam teo šut. Wow, brate, šta je ovo? Bra. Le, čekaj, čekaj, čekaj. Ovde nešto ne štima, burazer. Full receiver kontrola, pa sve u redu, bre. Ajmo ovako, passing screen away. Tebe, ubi me u skoku, bre, šta je ovo? Fora što ja ne mogu koš da dam. Ajmo, šut. Kurac. Igraću pres. Napuni me, brate, koliko ne znam da igram. Au, fuck. Ajmo prvi koš. Koliko mi je nezgodno, brate. Koliko mi je nezgodno za igru, ja nemam reći, brate. Au, fuck. Ali, koliko ne znam, brate. Gledaj kakve kartice imam, be, brate. Oooo, brate, mili, ja ne mogu ništa da dam. Znaš i koliko mi treba vežba. Znaš i koja mi vežba treba. Dakle, ovaj lik. Virginia Beach, ja burazeru koš ne mogu da. Nisam ni šutnuo, jes? Apsolutno ne kapiram. Dribbling mi fali. Seri, brate, ja koš ne mogu da dam. Lili, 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 lili. Lili, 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 ovaj... Džabe si mene kupo igrači, ja ne znam da igram. Strašno, brate. Ovo je strašno.
Ovo je strašno, brat, imam jače igrače. Neće moći ovo ovako, brate. Ovo ovako neće moći. Lele, dao sam jedan koš. Bože, gospode, dragi. Ovo nema veze sa 2K20. Brate, mili, ako mi veruješ da ja ovo ništa ne razumem. I dao ga, brate. Alele, brate. Ne može, ja sam navikao na 2K20. Šta je ovo, be, brate? E, me je neko zeza, brate. A, užasno je teško. Užasno, užasno, užasno je teško. Navika mi je. Fora je što ovde ne sme da se šutira. Gledaj, brate, i ovo je promašio. Evo ga. Dok uđem u štos. Jebote, faul. Teško. Evo ga. Kako je drugačiji gameplay, ovo je neverovatno. A Davis, hvataj me, brate. Tako je. Daj ga! Pa nije faul! Pa kako sam izgubio loptu, jebem mu mater. Beži, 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 beži. Izgubio sam loptu u kontri 3 na 1.
Znaš kada ćeš ovdje da daš otvoren šut. To piši propalo. To piši propalo, treba da igram na dva poena. Tako. Treba da igram na dva poena, a ne da šutiram, brate. Tako je. Tako je. Skroz je drugačija igra, skroz. Sreća. Daj ga! Moja bre, brate. Kako mi je uzo. Tako je, Davis. Faul. Evo ga. Promašio. Nema lako. Imao sam za pobedu. Puh, jebem ti mater. I treba da izgubim. Marš u pičku materinu. Jebote bog. On 0 od 7, 0 od 8, 10 od 30, on 11 od 2. Jebem ti mater u pičku. Imao sam pobedu. Puši kurac bre. Imao sam pobedu, ne mogu da verujem. Kako mi krenuo. Dobio sam 10.75. Ajmo još jednu. Kako sam mogu da dobijem prvu partiju? Drugu partiju ću verovatno bolje, znači nema šuta za 3, nema ništa od toga. Kako sam prokockao, jebao me alley-oop. Pa nije mi to 2K20. Ovo je ista ekipa, brate. Skoro, on ima Lenarda.
Jebe mu, mater mu, jebem, kako sam se iznervirao, Barcelona. Oće, oće. Nije mi to 2K20. Nije ni njemu. Promašaj. Pa kako si promašio, sve ti jebem mrtvu pičku. Oće, oće šut. Neće niko njega. Bravo. Bravo. Jebe mu mater, ništa ne mogu da dam. Ma kakvi, zašto pokušavam? Koji mi je kurac, brate? Zašto pokušavam nešto što nije više 2K20? Zašto pokušavam nešto kad to nije 2K20, brate? Ovo je nešto sasvim drugo. Ovo je nešto sasvim drugo, neki sasvim drugačiji kurac od igre. Pa de na silu be, brate. Tako je. Igra je mnogo teška, brate. Dao ga, brate. Da li ću moći da imam jednu pobedu, a? Moći ću od 10 partija jednu. Tako je. Tako je, out. Idemo Lillard. A, neće ni jedan otvoren šut. Jebote boh. Jebote, šta je, nije ga zalepio. Ne seri, promašio je i on pipnuo ovu šugavu loptu. Lele, neće ni jedan šut.
Lele, dao sam trojku. Ne seri, dao sam trojku, ne seri. Ne seri, dao sam trojku. Znaš i koliko je težak šut ovde. Evo ga, bravo. Brate mili. Ne važi, brate, isteklo mi vreme. Nije uhvatio je, bre. Nema faula. Jao, brate, na kom principu radiš, be, brate, mili? Tako je. Ćuti, sreće, sreće, iskreno. Sreće. Ba de pobeže Davis be, brate be, kurvini be. Pa de pobeže. Pa nisam bacao njemu nego Davisu. Ne seri brate, ne seri da ću da izgubim ovako. Ne seri bra. Ne seri da si promašio, ne seri brate. Ne seri brate da si promašio. Ne seri brate da si promašio. Dao ga! Dao ga, brate, ne seri, brate, dao ga! Brate, kunem ti se, ja ću ovu igru dobrišem. Ah, jebote bog! Pa ovo je neverovatno. Pa ovo je neverovatno, brate mili. Pa kunem ti se, ovo je neverovatno. Kako je mogo da promaši me, brate mili? Jebote, gospod mili kurac bog. Ajmo jednu da pobedim, ajmo. Krivo mi što sam prvu partiju izgubio, tu sam mogao da pobedim. Pa i drugu sam mogao da pobedim. Kome, brate, pa ovo nije 2K20, brate, ovo je tek početak ove buđave igre. Gde se pogubi be bra? Oću, oću, daću ga. Oooo, bože, bože. Ja samo da dajem poen iz kontri.
Mamu mu jebem u pičku baš. Koliko je teško. Ajmo 400. Četiristo sam dobio. Jebote, Bog da te jebo. Pa ono je neverovatno bilo. Ajde da probam još jedno, ali nerviram se, brate mili. Strašno se nerviram. Ah, Čekaj da pustim meč na telefonu. Denver cepa Clippers, brate. To jest cepao je. Kako mi je krivo? Još jedan njegov promašaj. Kako mi je krivo što sam mogao prvi meč da pobedim, a gubio sam 12-0. Hoćeš li da se pomeriš, jebe? Denver, sepa. Uuu, dobar je. I dao sam bio jedan meč trojku sa Davisom. Ajmo, kontra. Ne da skačeš, pa ovde trojke ne mogu da se daju tako lako. Tako je, Lillard. Nisam znali da je kod mene. Ajmo kontra.
Nema šanse. Tako je. Tako je, Davis. Koliko drugačiji gameplay, ovo je neverovatno. Bravo. Skačem kao pavijan jedan. Lepo. Dribbling mi je mnogo drugačiji, moram to da vidim o čemu se radi. Ne mogu da driblam kao ranije. Tako je, Davis. Tako je. Ušao sam u štos, ali dribbling ne mogu još da pohvatam. To mi mnogo znači. Dribbling i šut ne mogu da pohvatam. Nema ovde, ne smeš da šutiraš za tri, brate. Ajmo jedan. Neće. Ne da ispadaš, ne da ispadaš, ne da ispadaš, brate. Gledaj gore. Tako je, Davis. Goriš. Dobar faul. Bravo. Evo ga, druga pobeda za redom, bravo. Yes. Lillard 14 pana kod mene. Davis 6 i Tatum je slab, brate. Dobro. Okej. Okay.